Na scenu nam izlaze Ksenija Tanu iz Gomelja, iz Belorusije i Milica Trajkov iz Kavadaraca, iz Makedonije. Kreće prva Ksenija Tanu u ekipi Marije Šerifović. Prva pesma, Nine Badrić, Poljubi me, jedna elegija koju je Ksenija radila sa Marijom zajedno. Do sada je Ksenija imala dobre prolaze. Primetili ste da nema pratnju, jer verovatno iz Belorusije baš teško da mogu da dođu tek tako lako i da se vraćaju svaki čas. Da vidimo, dakle, ovu baladu koju je pripremila zajedno sa Marijom. Poljubi me i nemoj ništa reći samo. Poljubi me, odavno više riječi nisu potrebne. Ti ideš znam. Poljubi me ko prvi put da ljubiš i još nježnije da zapamtim što gubim, da mi ostane taj osjećaj. Kad odeš znam, zaboravit ćeš da smo nekad ti i ja zaustavljali vrijeme među zvijezdama. Ko da me nije bio, ideš sad. Kad odeš znam, zaboravit ćeš bol u mojim očima i daješ život moj u tvojim rukama. Ko da me nije bio, ideš sad. Ksenija, prebacujemo se do Kavadaraca, do Makedonije. Milica Trajkov, ovde su joj pratnji mama, sestra. Sestra po tetka. A o tetki. Meni hvala ni jedno, Toše Proeski, prva pesma, je li tako? Da. Na makedonskom se kaže? A, nemaš ni blagodara. Dobro, hvala. Kada si i čija si se pegali od spomeni, od čas od što pije, od sino što spije, da solze i litve posonuti šepnale, koliko mislam na tebe. Ne, ne kaža spormo kod eoto. Nemaš ni blagodara, zašto se trudem da te shvatam, da te ljubam, da te vratam. Nemaš ni blagodara, ni tu pak nadeš da mi dadeš, ipak srce da mi gra. Ti
Blagodaram, Milice. Odlazimo ponovo do Gomelja, do Belorusije. Ksenija Tanu peva Viktorinu pesmu Od Splita do Beograda. Promena imidža, stila i ponašanja. Sve se gleda u ovome krugu. Ekspresija, impresija, pre svega pevanje. Tvoje su usne ukusne, tvoje su usne bile ukusne. Naše su pesme žalosne, naše su pesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Zanimljivo je, glasova još nema. Čekaju do kraja, prilike, šta može sve da se desi. Ostala je jedna žena, kao čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Jer ćeš samo mene sanjati. Hvala, Ksenija! Idemo dalje, ponovo Milica Trajkov. Jedna druga pesma. Evo, sad se menja ovde ekipa. Drugarice su tu, je li tako? Ugasi me! Tako se zove pesma Parnog Valjka. Ne vidiš da korim. Druga pesma, devojke iz Makedonije. Smiri me! Zar ne znaš da se bojim? Četiri u korist Ksenije. Ksenija Tanu iz Belorusije pevala na poziciji 1. Dobroveče, Ksenija. Mislim da je ovo prvi put da si dobila 5, ali ti ćeš nas podsjetiti. 4 glasa za Milicu Trajkov iz Makedonije, iz Kavadaraca. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Evo, mala razlika, ali jedno je sigurno, baraž je tu i jedno čekam da čujemo komentar. Evo, u ovom trenutku imamo 4 za baraž, što znači da je Dragan Đurić ovog trenutka direktno prošao i to je to. Aleksa, čestitamo. Aleksa, pa i nekaj. Aleksa.
I Aleksa, pardon. Pa tako reci. Izvinjam se. Znači, Aleksa i Dragan, pa oko Dragana smo se stalno nešto lomili, ovo ono, pa zbog toga kažem. Koji je bio mnogo bolji od ovo dvoje, da. Ali, da, imamo, evo, neki, Sara, Ksenija i Milica idu za sada u baraž. Pa evo, da čujemo šta kaže... Aj, Đole. Kandidatkinja broj 1. Onog trenutka kad staneš na scenu... Koliko imaju? Za mene počinje da se dešava film. Pričam svoj privatni doživljaj kad si se pojavila i kad je krenula pesma. Moram da kažem da je bilo promašaja intonativnih, vrlo. Međutim, tvoja emocija mene definitivno kupuje. Ja kao da sam na nekom mjuziklu kada se ti pojaviš na stejdžu, poslednja dva kruga. I jedva čekam da te vidim svaki put kad piše tvoje ime i prezime i jedva čekam da vidim šta ćeš to uraditi. Ti kao da si se rodila na sceni. Tvoji pokreti na stejdžu su nešto što je apsolutno standard. Ne evropski, nego svetski. Dobro, broj dva. Tvoje telo je uvežbano, tvoje telo to osjeća. Ti petom kapiraš ono što radiš i kako pevaš. Kad je druga pesma u pitanju, nikad niko bolje nije otpevao najdosadniju Viktorinu pesmu koju ovde kad čujem hoću se izbodem nožem. Ti si donela nešto svoje i to je bilo fenomenalno. Pa gotovo sa vokalizama na kraju, otuda glas za tebe. Ti si retka životinja, redak primjerak. Kandidatkinja broj 2. Bilo mi je jako mučno da slušam prvu pesmu, jer Toše to ne peva tako. Toše je vrlo intiman u celoj toj priči. Toše je vrlo sveden. Toše je čovek koji taj bol jako stidljivo deli. To nije agresija. Nemoj da beže muškarci od tebe u životu. Razumeš? Ne smeš to tako da kažeš da te neko povredio. Jednostavno, to u svojoj bazi nije tako. Druga stvar, disanje te je koštalo, kad je prva pesma u pitanju, da ti ja ne dam glas. Mnogo si se namučila i samim tim mi je bilo mučno da slušam. Druga pesma, već duže vremena, ono što sam sa Anastasijom Stanković uradio prvi put, devojke pokušavaju da urade sa manje ili više uspeha, nije mi parni valjak bio dobar. U Srednjacima si bila dobro. To nije bio parni valjak, to je bila baš izdata ženska verzija te pesme. Ko je pevao ovo? Kako se zove devojke? Kome ste se vodili? Industrija, ko? Ne, Astran. To je ženska verzija urađena ozbiljno. Odlično. E, pa odmah da ti kažem, po toj Astrani, prvi put je ovde Anastasija Stanković to pevala, imala si gomilu faulova kod figura, to te opet koštalo zbog disanja. Ja moram da napravim razliku između vas dve koje po meni nebo i zemlja. Vrlo prosto i jednostavno. Dobro. Da čujem šta će kaže Bosanac. Pa ja ne znam, mislim, ja... Ajde, naslonit ću se ako po mišljenju Đoletovom, jer on se bavi tom muzikom, hoću reći vrlo ozbiljno. Boske, vrlo ozbiljno, majke mi, ne sviram po restoranima slave i proslave. Nemoj se šalimo na glupe fore. Nemoj da se brineš, doći će vreme iza. Nemoj da se šalimo na te fore. Ne, ovo ovde je stvar koja je vrlo ozbiljna kad su ove dve žene u pitanju, jer razlika se upravo pravi na tim stvarima. Ja sviše s tobom ne govorim. A ne. Gotovo, završili smo. Izvoli, Boske. Ova dva kandidata su klasičan primjer, po mom mišljenju i po mom ukusu, kako se pjeva pop rock. Ista mi je bila jedino razlika mala, što mi se više boja glasa od prve kandidatkinje sviđa u načelu. Međutim, to kod dva, ta tvoja grebanja gore u visinama, da li je to tebi naporno ili nije, ali tebi glas nije pucao. Možda je to i manir. Tako je, sagorevanje. Po tome možeš da se prepoznaš. Prema tome, vi ste meni bile za 6-6. Ja to ovako, čista obraza i savjesti svoje čiste, meni se to dopalo. Nemoj da vas lažem. Jer ja kad sam nekad, kad se moj Kenan takmičio, isto je on pjevao Omer Beže, bilo je to isto primjedbi. Ma daj, Đole, vidi, ne mogu biti bolje. Šta ti je, ovo sad samo može biti zla namjera u smislu da su one večeras
ovde i na ovakav način sebe prikazale. Bravo, cure! Bravo, Boske! Dobro, čuje Violetu. Vrlo je nisko, glupo i primitivno aludirati na zlu nameru. Ovde niko od nas nema zlu nameru, daleko od toga. To smo dokazali i kroz vreme, i kroz svoje karijere, i kroz svoje bitisanje na ovoj sceni estradnoj. Tako da, što se tiče Ksenije, Ksenija, ja jako volim kako ti izvodiš svoju muziku, kako ti izgledaš na sceni. Biti glup. Kako ti sebe predstavljaš. Šta se meni nije dopalo večeras? Tvoja prva pesma. Hoćeš ja da ti kažem šta ti se nije dopalo? Što Marija Nejazu nije dala glas. Ne. To ti se nije dopalo. To je jedino. Bravo, to je što je. Ja podržam. Mislim, ako ovo nije za šest ljudi, onda stvarno, mislim, pa ja gledam i publiku i ovo kako se to... Ovo je smešno da nisu dobili šeše. Čuti ti. Ne pitam za tebe. Čole, ti ćeš na televiziji, molim te, obuzdaj se. Ne. Prozivaju me oni Bosanac u paru. Devojko, bila si loša i čao što se mene tiče. Ja s tobom promašena. Ja pričam za kandidatkinu broj 1 i odnos Viki prema njoj i prema glasanju Marije. Ja sam 100% uveren. Čekaj bre, Đole, pa čekaj bre, nisi ošto u priču. Mene zaštitio Đole, te ja ne razgovaram. Zar nisi rekao, ukoliko mislimo da neko nije za 6-6, da ne damo glas pa posle da kudimo. E si to rekao? Da, da. Da li ste pravili poređenje? Ne, ja sam rekao da Marija nije dala Nejazu što je tebe razljutilo i onda ti nisi dala kandidatke broj 1. Glasala je od početka sezone za njihove kandidate. Od početka sezone Ceci i Đorđe dala sve glasove. Nije tačno. Od početka sezone i za ovako nešto da ne da dva glasa. Opet, znači, molite učutkaj ga. Znači, ti si rekao da je ovde vrlo tanka linija i da trebamo da vodimo računa, ne da damo šest. Znači, Dragana Đurića dali smo šest, dečka su u većini komentara jako ocrnili, nacrnili, ti si rekao zašto smo dali šest. To je bilo tvoje opaske na sve. Pa zašto mi sad prebacuješ? Ako si učestvovala u glasanju kod Dragana Đurića, učestvovala si. Pa što hoćeš ti? Pa i dali ste šest. Čekaj, ko će tebi da ugodi? Što smo dali šest? Pa dobro, dali ste šest, nemam ništa protiv, dečko je prošao, svaka čast i meni je lepo pevao. Evo, iskreno da kažem. Pa i ova devojka je za šest 100%. Čekaj, po mom mišljenju, prva pesma je bila, znači ona je u svim prethodnim krugovima, po mom mišljenju, bila bolja nego večeras. To je moje mišljenje. Da, da, to. Ne razumem zašto vi svi osporavate moje mišljenje. Znači, ja o ovoj devojci imam jako lepo mišljenje. Druga pesma je bila fenomenalna. Prva pesma je bila vrlo blaga. Pa ja znam da ti u njoj imaš lepo mišljenje. A ti o ovoj ovde što sedi nemaš lepo mišljenje. Nije tačno. Večeras, samo vidi, ovo je revanšizam. Nije tačno. Ovo je revanšizam, evo ja to tvrdim. Žade Marije poziva publiku i diže ruku da je publika aplaudira. Znači, pa evo, pa to je toliko jasno, Viki. Ne, ovo je, da ti kažem, ovo nije te. Vikice, a šta ne valja tačno kod Ksenije, Tanu? Šta tačno nije valja? Molim te, Ana, nisi ti deo ove priče. Nemoj, znam jako dobro. Kako nije kad je dala oba glasa? Prva pesma je bila blaga, neubedljiva, bez žara i bez energije kako se bori za polufinale. Prva pesma kod Ksenije. A kako je bila kod nje bez energije? E sad sačekaj, kod nje je bilo i viška energije. Ona je u prvoj pesmi slušala promuklo, da. Zato što sam je slušala na probi, pustio si je da dva puta peva probu i da promukne i kada je došla moment za takmičenje, ona je ostala bez glasa. Ona tako peva, ona u visokim lagama ima distorziju i to je najskuplje. To je najskuplje kod svih pevača kada gore imaju distorziju. Od kokera do ne znam koji svjetski, svi pevači belog dugmeta su tako. Dobro, dobro, Viki. Sada nije pevala. Rekla si svoje, ne, dovoljno si rekla. Pa ne, nisi dala glasove i rekla si zašto nisi dala glasove i to je to. Malo pre si govorio, nek idu svi u baraž da ih preslušamo, da čujemo u baražu, sad se buniš. Dobro, Svetlana, izvoli. Ksenija, što se mene tiče, seksi pil, energija, seksi pil, energija, ozbiljna zavodljivost na sceni, ti to umeš, to ti lepo stoji i umeš da nosiš. Pevanje, ti prosto nateraš čoveka
da te gleda i da te sluša. Sad, da li ti je izdanje bolje ili malo lošije večeras, uopšte ne ulazim u to. Ja drugačije percipiram vaše nastupe. Apsolutno zasluženi glas. Što se druge kandidatkinje tiče, ti ne znaš šta ćeš sa svojom energijom. Bog ti je dao glas takođe kao i njoj. Energija fenomenalna, umeš to da radiš, voliš scenu, to se vidi da to izbija iz tebe, apsolutno. U prvoj pesmi mislim da si trebala malo samo da spustiš energiju, ali opet isto i kroz tu pesmu, jako je bilo malo napornije za uši, ti si pokazala kakav raskošan glas imaš. Tako da jedno i drugo od mene čestitke. Dobro, tako. Da čujem Snežanu. Malo brže. Obe kandidatkinje su u prvoj pesmi imale intonativnih propusta, u drugoj su bile dobre. A ja bih sada pitala nešto Milija. Zašto Milica nije imala i u drugoj pesmi distorziju na visokim tonovima, nego u prvoj takvu da nas je mozak zaboleo? Zato što je viši ton u pitanju. Viši ton? Da. Dobro, odgovorio je viši ton i to je to. Ana? Ma, fenomenalna, dva kandidata. Šta je s vama, ljudi? Dobro. Da direktan prolaz. Dobro. Maro? Ksenija, ovde sam. Odlična si bila večeras. Tvoj put kroz takmičenje od prvog do ovog, rekla bih, sedmog kruga je zaista nešto za svaku pohvalu. Devojka koja gotovo uopšte nije govorila naš jezik, da ne kažem ex-jugoslovenski ili kakav god, tako, da dođe u četvrtfinale, da tečno... Nemoj odobravati, Popoviću. Nemoj odobravati da, stalno. Da tako nastupa, govori, izgovara, ponaša se, peva, ja ne bih imala nikakav problem, veruj mi da od ovog trenutka se ti, da te smatram profesionalcem i da nemam nikakav problem da ti ustupim svoju binu, ti to, devojko, radiš tako temeljno, tako dobro. Čestitke, mene raduje što ideš u baraž, jer će se zapravo u baražu zaista videti razlika u galaksijama između tebe i ostalih kandidata. Hvala ti. Ne navodi impresarija. Ne navodi impresarija. Mili. Veli. Ja znam jednu stvar. Da mi kupujemo karte, svi vi, za koncerte, da bi osetili energiju određenog izvođača. Mi na Rolling Stones idemo zbog njihove energije. Na bilo koji veliki domaći koncert idemo zbog te energije. Da li će nešto dođe do nas, da li će nešto prođe kroz nas, da li to stvarno vredi. Jer ovaj ceo posao i moj komponovanja i sagorevanja unutra... Nemoj o sebi više, ajde tu kandidano ja. Ajde, umukni, samo da završi. Stalno ja. Stvarno ti kažem. Znači, ako postoji kandidat koji je sagoreo od početka do kraja i više omalovažavan od Milice, jer stalno je tu, ona izbaci nenormalnu količinu energije, bude i tačna, negdje od toga i desi se greška, ali to svaki profesionalac ukalkuliše i kaže, od ovog se može napraviti nešto. E, ona sad dobije 4 glasa. Jel mogu ja da pitam Milijana? To je sramotno i to je neprofesionalno. Dobro. A da li je Tošetova pesma, Toše je izveo to lirski, ona je izvela to snažno. Jer ta melodija to zaslužuje. Toše je super napravio svoje, neko treći će drugačije napraviti, ona je to iznela na svoj način. Jel mogu ja da pitam Milije nešto? Milije je u prva njegova sezona, kad je došla, isto je tako pričao o nekoj vanserijskoj, vanzemaljskoj energiji kod Zorije. I rekao je da je to nešto što da sad nismo čuli, nismo videli, to je vanzemaljski i sve ostalo. Jel tako, Milije? Jeste, jeste. E, završilo se takmičenje, put je bio otvoren. Da li je Zorija napravila taj neki vanzemaljski uspeh i tu neku svemirsku karijeru koju mi nismo videli? Zašto nisi uzeo i napravio? Da, baš mi interesuje. Je li to pitanje? Gledaj, mi ovdje imamo varajeti različitih stilova. Dobro. Ali imamo jedno tržište. Znači, tržište naše određuje gdje je masa, šta je mainstream, čak sad se i promenilo tržište, sad su reperi i narodnjaci mnogo popularni nego što su ranije bili pop pevači. Narodnjaci da, reperi nikad. Pa dobro, i oni su napravili ogroman posao i ja to strašno poštujem. Ali ti si pričao o tvojoj energiji koju pričaš sad ovdje. Molim te. Znači, taj variety čini ovaj show muzičkim.
Zato što nema stila, nego kako ko šta izbaci. Zato i kažem da mi ne ocenjujemo stil. Mi ocenjujemo ko je šta donio nama ovdje. A to, da li će neko da ima 10.000 evra za nastup... Ti si sad pričao o toj energiji nekoj vanserijskoj koju mi ne znamo da prepoznamo, a zbog toga kupujemo karte molim te, na koncertu. Ako ništa drugo, uključi mozak i slušaj šta Mili, ti govorim. Ja sam te pitala najkonkretnije ako je neko pitanje. Jednog stila, on može da savršeno izvodi pop muziku, ali ne može da napravi taj posao o kojem ti pričaš. A ja o tome pričam. Toga što ti pričaš samo o mainstreamu. Evo, hladit će se super. Razumeš? A ja o tome i pričam. Ja Mili, sam si sebe demantovao. Viki, ti shvaćaš da ti pričaš bez ikakve plana. Ti samo izbacuješ riječ. Ja ti govorim, pop muzika, narodnjaci, rock, ovo se ne mogu biti svi fenomen, da su svi fenomenali. Ja ti samo kažem, neće da prođu isto. Samo ti pričaš. A, Bože, brate, šta o... Ja stvarno, gledaj, ja imam kao sin psihijatra, stvarno imam talenta da se spustim vrlo nisko. A ovo je mnogo niže od onog što ja mogu. Imaš fenomenalan talenta. Pa ne mogu, zato što pričaš, gledaj, ti možeš da dođeš i Nikoli Tesli i da kažeš brate, ti si seo u tortu na rođendanu. Razumeš? Ti svako možeš da kažeš. Posle njih je pa ne znam, samo da kažeš. To je onaj što je seo na tortu. A to što je izmislio svoju, to ništa. Ajde, Mili, ti si Nikola Tesla. Evo, pogledaj odgovor na to. Mili Nikola Tesla, za psihijatriju odmah. Dobro, hvala. Pa ako si to ukapirala, onda sam stvarno Nikola Tesla. Da, naravno, znamo zbog čega je ovakva tenzija, mnogo toga je bilo u prethodnih 8 meseci, mnogo toga se uložilo, dalo i od strane vas, ali i ogromna količina od strane vaših mentora, tako da zaista nije jednostavno podneti ovakve rezultate. Igrom slučaja su možda ovakvi, možda i da ne kažem neku drugu reč, devojke, borite se s ovim što vidite ispred sebe, nema vam druge, tako da slušamo vas ponovo u baraž. Samo hrabro i napred.